Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narode Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu, svi ljudi dobre volje. Ova je emisija Debata u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da u ovom vanrednom izdanju naše emisije imam za goste profesorku dr. Milu Alečković. Pomoz Bog, gospođo Alečković. Bog nam svima pomogao, hvala na pozivu. I profesora Davora Kaležića. Pomoz Bog, Davora. Bog nam svima pomogao takođe i da krenem odmah ja sa jednom ekskluzivom. To nije samo profesorka doktorka Mila Alečković, nego će to biti i budući kandidat za predsjednika Srbije. Pričat ćemo i tome. Sad si me dotekao do onih naših dinaroida. Ja sve vreme pričam. Da. Kako se svi kandiduju. I svi su. Krajnje je vreme da Srbija dobije nekog koga dolikuje i koga se nećemo stideti. A evo, aktuelno, o tome ćemo i da pričamo. Imamo jednu ženu u Francuskoj koja će možda napraviti revoluciju. Naime, dragi gledalci, ovo je vanredno izdanje naše emisije Debata. Ona je posvećena francuskim izborima. Prvi krug francuskih parlamentarnih izbora završen je u nedelju 30. juna. Imamo drugi krug 7. sad jula, u nedelju isto. Pričat ćemo o tome, ali nećemo samo pričati i u francuskim izborima. Pokušat ćemo da izvučimo neku paralelu između Francuske i Srbije, odnosno da li ima između Makrona i Aleksandra Vučića. Davore, ako se ne ljutiš, prvo ćemo početi sa... Naravno, Milom, sa velikim zadovoljstvom. Što postoji pravilo da uvek dame imaju prednost u našoj produkciji. Gospođa Alečković, kao što znaju većina naših gledalaca, dugo je živjela u Francuskoj i sad odlazi često u Francuskoj, vezana je sa Francuskoj, odlično poznaje prilike u Francuskoj, možda i najbolje u Srbiji. Pa moje pitanje je vezano oko izbora, ali mene sad zanima jedna stvar što možda sigurno mnoge buni. Sad su izašli ti rezultati izbora i kaže se, na primjer, da je nacionalno okupljenje osvojilo 32,5%, 33%, a da je levi ovaj front novi demokrati. I sad mnogi su zbunjeni kako su to desničari pobedili levičari, o čemu se radi, objasnite tu specifično francuskog sistema koje, kad su izbori u pitanju, dosta različit u odnosu na naš proporcionu i da tu 4% neka znači 15%. Jeste, to je to. Hvala prvo na predstavljanju. Samo da kažem, ja zaista poznajem tu scenu, to nije moj zanat. Moj zanat je psihologija i psihijatrija, ali tamo živite, znate životno. Drugo, suprug je Francuz i on je i tekako, znate ljude. I ono što je meni najvažnije, pored tog što znamo da procenimo šta se dešava, prosto i životnog iskustva, znam lično neke od tih aktera, recimo četvoro njih najvažnijih, znam lično, pa onda mogu ipak da kažem i da prognoziram šta će oni da urade kao ljudi, što nije zanemarljivo u politici. Naravno u visokoj politici, što je politika višeg nivoa, to je veći personalni uticaj ljudi. A što je nižeg nivoa, to je više ona regula. Ali kad idete gore, to su sve lični odnosi, znate. Marinu Le Pen znam ovog levičara Melanchona, znam Filipoa, znam tog glavnog republikanca Asselinoa, znam ih lično, znači to je, eto, što se kaže, da ne pričamo ono što kod nas na RTS-u i na ovim raznim televizijama uzmu američku štampu, pročitaju iz američke štampe i onda to prepričavaju. Pa nije to znanje, Dobro, hvala što me pitate. Vidite, nacionalna kupnja je dobro 34%, nešto čak više, a ovi su takozvani levi front je dobio, rekli ste, 29,1. Levi front je, to što ste komentarisali, to je tačno, to je jedan poseban sistem. Međutim, on ima i prednosti i mane. Ali šta je ovde sada bitno? Ja ću odmah da idem na ono najvažnije, pa ćemo posle razrađivati. Mislim da je možda najvažnije reći ono što čeka tu zemlju. A posle ćemo, naravno, o našoj Srbiji, što mi je najvažnije.
I ja sam napravila ovde neke crte sličnosti situacije u Srbiji i u Francuskoj koje čak neke sličnosti postoje, to o tom potom. Vidite, ovde se dešava ova stvar. Nacionalni front je apsolutno dobio i na evropskim izborima i na nacionalnim. To je bilo, kao što smo već rekli juče, više predsedničko biranje. Iako je biranje za parlament, na neki način su se oni izjašnjavali protiv predsednika. Znači, to ima kao da su bili predsednički izbori, to se spojilo psihološki. I sad se dešava to da premijer, ovaj mladi čovek, on nije mnogo baš instruiran, ali ima dobru ekipu iza sebe, taj Bardella, jel, iz nacionalnog okupljanja. Ili će oni imati apsolutnu većinu, ili će imati relativnu većinu. Treće kombinacije nema. To sve se na to svodi. A vratit ću se na front takozvanih levičara. Takozvanih desničara i takozvanih levičara, vi znate moju koncepciju o levici i desnici, ali to sad nije bitno. Znači, ovde se dešava to. U Francuskoj će biti ili apsolutna većina nacionalnog fronta, onda, izvinite, bivšeg nacionalnog, znači nacionalnog okupljanja, u čemu onda oni formiraju vladu i najverovatnije da Macron to neće podneti. Pretpostavljamo da će ili dati ostavku ili će ga oterati, vratit ćemo se i na to pravno kako mogu da ga oteraju, ili će imati relativnu većinu. Može da se desi da imaju relativnu većinu. Ukoliko imaju relativnu većinu, premijer iz nacionalnog okupljanja je rekao da neće prihvatiti funkciju premijera. Znači, oni, nacionalno okupljanje ide na apsolutnu većinu sve ili ništa. Relativno neće prihvatiti. Ako on ne prihvati, recimo da je relativna većina, a on to ne prihvati, onda imate užasnu situaciju u zemlji zato što premijera daje najveća grupacija. A ona neće da ga da, a ovaj ostaje bez premijera i onda imate jedan totalni haos i to je ono što sam ja juče rekla. U tom slučaju Macron može da se pozove na član 16 konstitucije Francuske, Ustava Francuske Pete Republike, pri čemu uzima ono kompletnu vlast i radi šta hoće. Jedino što ne može da uradi, to je da ponovo raspusti parlament jer ga je već raspustio. Jer kad jednom raspustite, napravio glupost i to je dobro što je napravio glupost, svako sam sebi zakuva, što bi se reklo, situaciju. I Milošević je izbore raspisao nepovoljno, kad mu nije trebalo njemu, jer tako i ovaj već ide ka svom kraju i pravi greške. Sad je on raspustio parlament, ovi su dobili, konstituisat će se novi, taj parlament on ne može da raspusti, godinu dana ne može da raspusti, samo jedan put u godini može da se raspusti parlament po njihovom ustavu. Znači, šta će se desiti ako bude relativna većina? Ako bude relativna većina, ta zemlja je u totalnom haosu. Jer Macron visi kao čardak ni na nebu ni na zemlji, odnosno njihov predsednik. Premijera nemaju, Francuska je u užasnoj recesiji, ide ono što ćemo kasnije dotaći, ide osveta velikih bankarskih kartela koja sledi toj zemlji, kao što je bila Grčkoj, kao što je bila Nemačkoj preko gasovoda, sad će da kažnjavaju Francusku. To ide pa ide, o tome možemo decidirano da kažemo. A ukoliko dobiju apsolutnu većinu, onda oni čiste sve, oni imaju vladu i rade šta hoće i onda je gotov Macron za uvek. E sada, ta takozvana levica, ja Melanchona znam dobro, on je dobar čovek, ima i dobar program, samo se, oni se među sobom nikak ti levičari, takozvani levičari, jel? Manje više svi su oni bili recimo masoni i tako dalje, svi su jako bogati. Ima tu i bivši komunista i socijalista? Tu nema. Tu nema. To je ona blaga, umerena levica, socijaldemokratija, ne znam, ekološki pokreti koji nisu isto što i ekološki pokret u Srbiji, to je opet drugo. Ekološki pokreti u Evropi su i američke ispostave. Dok recimo ovaj ekološki pokret u Srbiji koji vodi Ćuta ima nekog smisla, to je sasvim nešto drugo. Zato te porodična ta uklapanja u porodice nemaju veze ni sa čim. Znate, to je sve različito od zemlje do zemlje. Ova levica, to su rogovi u vreći, oni se jednostavno jedni druge ne podnose i sad je Macron, odnosno izvinite, Melanchon, koji je kao taj levičar, jel, koga ja dobro znam, on meni piše nešto, kamarad, šer kamarad i tako, da neka pisma dobijam, mislim, onako čak je i simpatično čuti da vas neko tako oslovi. On ima dobar program, ali on je u velikoj sada nevolji. Jer je optužen da je antisemita. To je strašna kletva kad dobijete to u Francuskoj. A nije uopšte antisemita, nego je jednostavno rekao u Gazi je počinjen masakr, gotovo.
gotovo, to je sad sekira. I naravno, ovi drugi iz tog levog fronta koji su se s njim udružili, svi su kao rogovi u vreći i žele da ga sklone zato što imaju sad lošu reputaciju, ima tu, oni se svađaju. I od tog nema ništa, oni većinu ne mogu imati. Levi front, ovaj, taj takozvani front, takozvane levice ne može imati većinu nikako. To je izvesno, jer su svi u svađi, oni će se zvanično ujediniti, ali od toga neće biti bog zna šta. Jedini levičar koji je stvarno, ovaj, kako se mi bismo rekli, taj za socijalnu pravdu. Ne samo za socijalnu pravdu, za socijalnu pravdu je i taj Melanšon, on ima dobar program, ali on ima druge mane. Suverenista, jedini levičar je čovjek koji se zove Đorđe Kuzmanović, koji je dobio 0,06 na izborima. To je neki Srbin. Srbin, da bome, i on je bio kod tog Melanšona pa izašao i tako. I on je najpametniji među njima. Ali on je dobio 0,06 je dobio, jer nije ga bilo u medijima, uopšte nema para čovek. A izuzetno inteligentan, ima odličan program, dobro govori, ali jednostavno ga medija nisu htela. Eto, to je ono što bi se reklo, to prava suverenistička levica, to je Kuzmanović. Dobro, on će verovatno posle, dobio je on i kod Marine Le Pen, pa izašao, pa je mislio sam će nešto, pa bio je kod ovo, kod ovo, na kraju nije uspeo ništa, ali traje ovako kao intelektualac, traje na sceni. Tako da od tog levog okupljanja neće biti bog zna šta. Situacija je takva, republikanci imaju svega 10%, međutim republikanci su se, to je ona umerena takozvana desnica, to je sve takozvano, jer svuda treba to TZV staviti. Republikanci su se podeli na dve grupe i jedna grupa sa izvesnim Ćotijem koji je iz Nice je pozvala da se glasa za nacionalno okupljanje. Tako da ni od tih republikanaca umerenih nema ništa. Oni su se većinski, taj Ćotijev, njihov predsednik inače bio, i sud mu je dao za pravo, on je pozvao da svi glasaju za nacionalno okupljanje. Tako da se on približio Le Penovoj, odnosno Marini. I šta je još tu bitno? Da, to je nešto što apsolutno čekanje. E sad, šta je bitno? Nacionalno okupljanje je dobilo 12 miliona glasova. 12 miliona glasova. Francuska ima 307 izbornih jedinica, bit će verovatno tri kandidata na mnogo mesta, a da bi treći bio kandidat za premijera mora da ima barem 12,5%. Ali bit će to takozvane, kako mi to kažemo, trojke će biti na tim izbornim mestima silnim. I to je do 7. jula ogromna bitka, međutim šta čeka tu zemlju? Možda je to najvažnije reći. Tu zemlju čeka ili apsolutna većina nacionalnog okupljanja, pri čemu Francuska neće slati trupe u Ukrajinu, jer ova Le Penova je rekla nema slanja. Nema da je ona jako ublažila sebe i tako dalje i uopšte nije ekstremna ni po čemu, ne znam zašto se sad stalno insistira na tome da je ona ekstremna. Znači, to je jako bitan podatak jer ovaj već šalje i instruktore, znate. Ne lete Ukrajinci u tim, oni njih treba obučavati godinu dana, to su Francuzi koji tamo lete, oni su već prešli granicu, idu ka Rusiji, što je strašno, naravno, opasno. Jer to opet ruska strana neće oprostiti. Znači, ako ovi uzmu nacionalnu, šta je sad to bitno? To nema veze ni sa desnim, niti ovo ima veze sa levim. Jedino što je bitno, svi oni imaju dobar socijalni program, jedino što je bitno, to je da li će biti rata na ovoj strani ili neće. Znači, ako nacionalno okupljanje uzme apsolutnu većinu, završava se to slanje pomoći Ukrajini, ne pomoći, nego se završava naoružavanje, učešće, da bome, i onda se nešto može dobro desiti, mirovna neka konferencija će, ipak je Francuska značajna politička zemlja. Ukoliko dobiju relativnu većinu, mladi taj čovek koji treba da bude njihov premijer je rekao da neće prihvatiti ulogu premijera, jer on ne želi da bude sa Macronom. Zamislite sad, Macron ostaje i premijer dolazi, a ovaj dečko ima 28 godina. Pa Macron bi ga sahranio, znači šta bi mu radili. Meni je jedna stvar zanimljiva, izvinite. I to je samo da kažem, i to je onda, ukoliko je znači relativna većina, on neće prihvatiti, znači onda imate jednu veliku provaliju u haosu zemlji. E, to me zanima, samo pre nego što pređemo na Davora. Imamo i vesti da su posle izbora, kad su se čuli prvi rezultati, da su levičari pravili probleme na ulicama, sukobljavali se sa policijom.
ko to pravi, je li to organski svano ili je to uvezeno sa strane i koliko je to obima, da li to može da utiče na izborni proces ili je to samo šminka da bi levičarski mediji ono opisali, eto da posmaš. Ne može da utiče na izborni proces, zato što se to stalno radi, znate, uvek izađu te grupe, nazovi trockista, oni nemaju pojma ni ko je bio trocki, znate to, da su bar obrazovani, pa da ono čovek kaže, ajde neki trockista, intelektualac, što da ne, ima svoje ideje neke i tako, jel. Ovo je tako, neke zapaljeni klinci, obično su to ili delikventi, ili deca određenih milijardera, bankara, onda oni njih tako kao, ajde, polupajte izbore. Izloge. Dobro sam lapsus napravila. Ali od toga nema ništa, zato što oni redovno nastupaju. Kad god je nešto bilo, tako je bilo i ranije, kad su izašli žuti prstuci, opet su njih slali da naprave cirkus, kad je, ne znam, bio tamo, to vam je, kao i ovo što se sad dešava po Srbiji, znate, to su sve nazovi... Neki njihovi navijači. Jest, tačno tako. Eto, tačno tako. Znači, ali šta je sad, znači, to ne može ni na šta da utiče, francuska populacija, narod i ostali građani, oni svi znaju da je to sve namešteno. Tu nema pomeranja. Glasači nacionalnog okupljanja su verni, trajni i postojani. I tu nikakve fluktuacije nema, jer oni neće trgovati. Isto tako ovi koji za Melanšona, takozvanog levičara, glasaju, i oni su trajni i verni njemu. On je sad dobio i razne te Arape i tako dalje, jer je govorio o Gazi. E sad, šta je sad tu bitno? Znači, dolazi ogromna kriza, Francuska je u recesiji, francuske privrede je 15 puta lošiji od rasta ruske privrede u današnjem trenutku. Sad vi vidite na šta to liči kad su govorili udaramo sankcije Rusiji da bi, ne znam, slomili Rusiju i tako dalje. Francuska se deindustrializuje i ide unazad, propada polako, recesija je ogromna, a najgore je to što sledi verovatno kazna tih velikih bankarskih kartela, kao što je doživjela Grčka, kao što je doživjela. Jer samo još ovo da kažem, jer jedini spas za zemlju koja je prezadužena, oni su, ja nisam stručnjak za te stvari, ali vi verovatno možete da shvatite šta je 3500, ne znam, miliona dolara duga, i mislim, to su jezive stvari koliko je zadužena ta zemlja, a to je jedan sistem koji je ustanovljen 1945. u cijeloj Evropi, držanje Evrope preko zaduženosti. I sada, nije problem što je ta zemlja zadužena dok je sluga Brisela, ali ako pobede snage koji su protiv Brisela, onda centralna briselska banka ide da se sveti Francuskoj banci i tu dolazi do pošusti. O tome sam teo malo da pričam sa Davorom, ali vezano, pošto naši gledalci poznaju dobro Davoru i znaju da je bio diplomat. Kad se desi u ovakoj bitnoj zemlji, a Francuska jeste bitna za evropski kontinent, jedna od najbitnijih država, takva neka promena koja menja agendu, otprilike, znači to nije kozmetička promena, sad je, nazovimo kao kod nas, umjesto Dačića Vučića ili tako nešto, nego ipak menjenje neke agende. Koliko može da to utiče na evropski kontinent, da su u Evropi sistemom domina slični procesi dešavaju? Može da se dešava, pošto znamo da Francuska ima onu divnu istoriju revolucija. Uvek je nekako počinjalo iz Francuske i onda se iz Francuske prelivalo dalje na Evropu. Ja sam čak nekom prilikom u nekim emisijama, možda čak i ovde, govorio o tome da je vrlo moguće da ako se nešto desi u Francuskoj, da će se to garantovano preliti ovamo. Ali da krenem sa nečim drugim. Prvo da kažem vezano za diplomatiju. Evo, poštovani gledoci, sad ste imali prilike da čujete doktorku Alečković i da vidite šta u diplomatskom smislu može da znači to kad vi imate čoveka koji poznaje lično najveće igrače i koja je razlika između toga i onoga kad vi imate na diplomatskoj poziciji ambasadora koji tamo ode samo da bi se slikao ili ministra inostranih poslova koji je na nivou jednog incitatusa. Znači, pogledajte sad kakva je to razlika i zamislite šta bi bilo sa našom državom kada bismo imali predsednika kako valja i kada bismo imali diplomatiju, odnosno spoljne poslove kako valja, odnosno kad bi se vodilo računa o tome da pravi ljudi
Na pravom mestu. Budu na pravom mestu. I da onda iz diplomatije vi dobijate ono što je doktorka rekla, a to je anticipacija. Znači, da ponovim njene reči, ja mogu da predvidim šta će oni uraditi. I to je najbitnija komponenta diplomatije koja je kod nas, nažalost, ukinuta kad je ukinuti onaj čuveni SID, neka vrsta obaveštajne službe unutar diplomatije, služba za informisanje i dokumentaciju, gde smo mi imali, bez obzira šta mi pričali i govorili o nekoj SFRJ ili SRJ i tako dalje, gde smo mi imali ipak veoma kompetentne ljude, poznavoce koji su uspeli da održe veze na tom prvom nivou, jer kvalitet jedne informacije obaveštajne se procenjuje samo na osnovu jednog parametra, a to je ko ti je izvor. Što si gore više u izvoru, to je informacija kvalitetnija, odnosno verodostojnija. Da, da. Što silaziš dole, niže, to je sve trla baba lando i prođe dan. Dakle, samo ta jedna mala digresija. Francuska trenutno u ovim svetskim okolnostima i u Evropi između Rusije i Ukrajine igra, nažalost, jednu vrlo opaku ulogu, praktično neku vrstu lidera, mada Britanci ni najmanje ne zaostaju za njima u slanju ovih svojih takozvanih instruktora. U stvari oni nisu instruktori, oni učestvuju u tome, ali oni nemaju vremena na frontu da uče ove Ukrajince kako se rukuje skupim komplikovanim sistemima, da treba godinu dana obuke. Tako da, prva linija fronta nekako meni se čini, evo Mila će to reći posle, liči mi da je Macron na sebe preuzeo da bude udarna pesnica prodora Evrope prema Rusiji, odnosno podržavanja Ukrajine. I to je vrlo loše jer su Rusi za sada veoma trpeljivi i ne vraćaju im onako kako bi možda, ne daj Bože, ja vratio. Oni im vraćaju na taj način što sačekaju da ovi uđu sa tehnikom i ljudstvom i onda saznaju gde je to i to unište. Ovaj tamo progutak Nedle pošalje novu količinu, do sad su išli, koliko ja znam, legionari, jel? Legija stranaca. Bole mi, dosta je instruktora već poginulo, da, francuski. Da, tako da to je jedan fazon, uslovno rečeno, mlevenog mesa. On im tamo šalje, oni melju, on šalje, oni melju i to tako se kao nešto igraju. Znači, ovi izbori, kao što je doktorka veoma precizno rekla i veoma važno rekla i naglasila, to nisu bili predsednički izbori, ali su ličili kao da su predsednički. I tu je paralela sa Srbijom. I ovaj naš, kad pravi ove sve izbore u poslednje vreme, on se svuda pojavljuje kao ime u toj nekoj listi, a nije na listi. I ovi koji izlaze da glasaju, suštinski glasaju po inerciji za njega, kao da su, on faktički vrši jednu obmanu ljudi, da to liči na predsedničke nekakve izbore i na taj način izvlači to ne mnogo glasova, to nije od 20 i nešto posto svega glasova, ali na taj način to izvlači. Ljudi su se sada tamo malo dosetili i videli da ih Macron preko Amerike i krupnog kapitala gura u rat sa Rusijom i da udarna pesnica tog evropskog rata treba da podnese Francuska. A ovi ovamo na ostrvu, Britanci i posle toga Nemci i Italijani i svi ostali koji idu u drugoj koloni, pogotovo Britanci, oni se, da izvinete na izrazu, tu malo na slovo K. Kvarni su, ja. To je anglosaksonska politika. Da, to uvek gurni tamo da bude neko drugi mesto mene. I oni to guraju, narod se opametio. Prvo, nije prošla više sad ta fora Macron, ne glasamo za Macrona, nego glasamo za mir. Ono što je vrlo zanimljivo, kada bi hipotetički došlo do toga da ih Macron stvarno ugura u neki rat, da napravi neku mobilizaciju, onda dođemo do toga da trebaš da mobilišeš svoje ljude. Mobilišeš, pripremiš si za front, oslabiš unutrašnju odbranu maksimalno ili povučeš ljude u vojsku. A ovamo imaš migranata, sačuvaj me i sakloni, koliko, koje i sada jedva držiš pod kontrolom. Gledamo mi na ovim društvenim mrežama, ne znam, Mila, mogli biste vi to da nam kažete iz prve ruke, gledamo kako Pariz liči na štalu u pojedinim kvartovima, na pojedinim mestima, jer su ih ovi migranti unakazili su
Unakazili su grad. Plus količina nasilja, divljanja, kriminala koje oni sprovode. I sad zamislite, ti sad povučeš i ono malo muških što imaš i ostaviš sve na milost i nemilost. Pa ne možeš na dve strane, ovo bi ti unutra odmah digli ko zna kakav rat. Tako da se narod uplašio svega toga, jer njima je pre svega do grla došlo. Imali smo one proteste poljoprivrednika, znači to uništavanje hrane, osnovnih životnih resursa. Žutih prsluka. Pre toga žutih prsluka, onda ove migrante i ljudi rekli dosta. Ja samo još par reči pa ću prepustiti Mili. Imam neke poznanike u Parizu koji su gastarbajteri. I baš juče se sa njima čujem i pitam ih jeste izlazili na glasanje, u stvari ih malo provociram jer znam da na svim prethodnim nisu izlazili na glasanje, baš ih briga, gledaju svoja gastarbajterska posla, tamo nešto zarade, da ovde preliju i tako dalje, ne interesuje ih politika. I kažu mi, kaže, sad smo prvi put izašli na izbore. A zašto ste sad prvi put izašli? Kaže da glasamo protiv Makrona. Ja sad onako bezobrazan pitam, a što protiv Makrona? I sad pazi njihov argument. Njihov argument nije ništa od ovoga što sam ja govorio. Njihov argument je sledeći. Kaže, bre, upropastio nas je, podigo nam je penzioni cenzus, da moramo da radimo još ko konji, ko zna koliko godina, da bi ostvarili pravo na penziju, a taman smo se poradovali da ćemo pre da odemo u penziju, dobijemo neke otpremnine, ovamo, namo i dođemo. Eto, našli su oni svoj uzrok. Našli su svoju računicu. Da, to su veliki protesti. A drugo, a pazi, nije samo to, ali je opet vezano za penzije. A i onda kaže, a zamisli još šta nam je uradio. Pa rekao, šta vam je on uradio? Sad ja mislim, sad će ja kaže, slao tamo, ušao u rat i tako dalje. Ne, opet penzije. Kaže, ojadio nam je bre penzioni fond, mi sad, kaže, ovde 30 i kusur godina rintamo, došli smo do blizu penzije, on nam produži, ne možeš da ideš u penziju. A umeđu vremenu, izgleda nam ispraznio penzione fondove. Mi, ako dočekamo penziju, pitanje kaže da li ćemo da je dobijemo. More, kaže, idem da glasam protiv njega. Pragmatično. I naši krojači su svaki... Zbog takvih stvari, ali kad smo kod toga... Te penzione fondove prazne njegovi, oni koji su ga gurali, znači ti bankarski karteli, čiji je on izaslanik, jer to će sada bude, oni su već dosta oštetili Francusku. Sad ide otimanje imovine, štednje... To smo pričali, koliko smeš da podigneš para, ne daj Bože, ljudi idu u banke i vade sve što mogu, jer znaju da će to nestati. I to je interesantno, to se na neki način preliva i kod nas, a dobro, to ćemo u drugom delu, jer i kod nas je penzioni fond taj koji su pljačkali svi redom, a sad su ga ojadili. A to su u principu trebalo da budu najbogatiji fondovi. To je, da. Kad smo kod pitanja, jedna od stvari koje karakterišu ove izbore jeste ta velika izlaznost. 70%. Pa mene zanima kako predviđate da li će u drugom krugu biti velika izlaznost. Ja mislim da će biti možda čak i veća, jer to je sada ono... Biti ili ne biti. Biti ili ne biti. A tačno je ovo što si kazao, Makron glumi nekog malog Napoleona, međutim on je u užasno teškoj situaciji, bez toga da ga ne žalimo ga, nego samo opisujemo, jer i njegovi ga napuštaju, medija ga napuštaju. Prvi put medija u Francuskoj koje su ga gurala, jer on je u stvari pobedio tom medijskom kampanjom i krađom ovih softvera, zna se kako je pobeđivao. Prvi put medija koja su govorila da je on genijalan, naravno da nije, ali znate, gurati tako, on je mlad čovek, da je genijalan, da će onda, da je sad prvi put medija kažu da je budala. Bukvalno to kažu. To nisam ja rekla, nego to je njihov izraz. Zato što je raspustio parlament kad nije trebalo, a to je to da svako sam sebi u stvari presudi. Čoveka nesvesno vodi ka kraju, to je naša istina. Samo biološki instinkt. Apsolutno, svako sam sebi odredi taj kraj, našto u politici, jel, tim megalomani. I on sad pokušava da bude nekakav, jel, da bude, da sebe spase, da ga posle Amerikanci stave negde kad propadne iz Francuske, da ga prebace kao lion na neku funkciju u propalu Evropu, ali problem je u tome što se ta federalna Evropa raspada. I to sam samo htela da kažem nešto prosto konceptualno, pre nego što dođemo do ovih detalja. Ovde su pitanja, velika pitanja, konceptualna su, mislim, pojmovna, da tako kažemo, suštinska pitanja vezana za ove izbore. Prvo, to što su i levice
levica je lažna i desnica je lažna, ali o tome sam već pričala, neću drugi put. Drugo, posle Mitterana je nestala levica. On je možda bio jedini još relativno autentičan levičar. Mm-hmm. I ovaj naš Đorđe Kuzmanović koji ima 0,06%. Dobro, ali šta je ovde koncept bitan? Ovo je rat imperijalnog koncepta i nacionalnog. Evropa je imperijalni koncept koji je nastao 45. I koji je Amerika uradila, jer kad je Amerika oslobodila, ja moram da kažem, svaka čast onima koji su se iskrcali u Normandiji, da ne ispadne da sam protiv toga, to su bili jadni Amerikanci koji su znali da će izginuti i mnogi su u iskrcavanju izginuli, a iskrcali su se da oslobode Evropu od nacizma, svaka im čast, ja sam to za poštovanje, ali kad je oslobođena od nacizma Evropa, prvo što je Amerika uradila, ona je napravila novu okupaciju 1945. odnosno posle tog Drugog svjetskog rata, i to je ta bankarsko-dužnička jeste okupacija, i nametnula je Evropi, kad se priča o ovom, ne znam, o konceptu Evrope, ne znam ko je začeo Evropu i tako da, to su sve besmislice. Svi ti ljudi koji su tada začinjali Evropu su u stvari bili agenti CIA. I to se zna. Mislim, tu su američki agenti. Znači, tu je nametnut taj federalni koncept Evrope, u stvari imperijalni koncept, jer Amerika je imperija. I ona je htjela da napravi i od Evrope imperiju. Međutim, sada na ovim izborima vidimo da u stvari koncept nacionalnih država pobeđuje. I to je ono što sam ja rekla u početku, nijedan od silnih naših analitičara ovde u Srbiji ima i kokusih pasa i sve su mlađi, koji ništa ne znaju, ali svi analitišu. Oni pričaju ko će da vodi Evropu. Evropu niko ne vodi. Ovi izbori su pokazali da vlast nije u Evropskom parlamentu, da je taj imperijalni američki projekat Evrope propao, da je vlast u stvari u nacionalnim parlamentima, i zato što su se ljudi odlučili za svoje države, jer su u bedi, siromaštvu i veruju da jedino država možda ih spase, a ne Brisel. I prema tome, ovaj imperijalni koncept koji Amerika zamišlja da Evropa postane, da ima jednog ministra odbrane, da ima jednog ministra, ne znam, zdravlja, to nije uspelo, to je propalo. A sad posebno propada. Ja nisam protiv Evrope, ja Evropu volim, ali buduća Evropa će biti Evropa država i naroda ujedinjenih, kao što govorio Leibniz. Ujedinjenih hrišćanskih naroda, zašto moraju da budu federalni? Federalizmi se inače raspadaju, to svi znate iz teorije, tako? Ali ovaj imperijalni američki koncept Evrope je u stvari sada propao. Vidi se da on propada, ljudi neće to, neće da ih neki skakavac iz Brisela predstavlja, nego hoće da imaju svoju državu, medicinu u svojoj državi, socijalnu pravdu u svojoj državi, poljoprivredu u svojoj državi, bez ratovanja. I valutu u svojoj državi. I valutu, i to je ono što je u stvari najstrašnije, jer mi smo se svi navikli na euro, on zaista olakšava život kad prelazite granice. Ali taj euro je lažan. Ne možete vi imati euro u Poljskoj i euro u Francuskoj, to nije isti euro. To svi ekonomisti znaju. Prema tome, šta sad sledi? Sada sledi, ako Evropska centralna banka, koja je najveća prostitutka štampača para, pored banke Tokija, recimo, i ove u Frankfurtu, ako oni budu hteli da kazne Nacionalnu banku Francuske, onda će se Francuska sigurno otkačiti od tog evra, preći ponovo na franak i spasti se na taj način. To će jedno vreme biti malo teže ljudima da se priviknu, ali to je jedini spas, to je jedini način da Francuska ne bude sa omčom dugova. Jer Evropska centralna banka faktički poručuje svakoj zemlji gde nacionalne snage ili bilo koje druge snage koje nisu njihove pobede, ta centralna banka njima kaže, sad ću da vas vučem u dugovima i mi ćemo da vam zatežemo konopac oko vrata. Jer vi imate dugove, pa to je Grčka. Znači, imat ćete dugove ili stavite naše funkcionere na vlast, kakav je recimo bio Macron, bankarski funkcionečić, ili stavite naše i nećete proći kao Grčka. Ali pošto Francuska neće sada staviti njihove, može da se desi da ili prođe kao Grčka ili da se otkači od centralne banke u Briselu i da se vrati na svoju monetu i da spase svoju privredu koliko se može, i industriju, više i nema industrije, sad je žalosno reći, ljudi žive u iluziji da je to Francuska iz 19. veka. To je zemlja u kojoj više nema industrije, oni malo šta proizvode, toliko je uništeno sve.
Sad ja to ne mogu da kažem da je bogata zemlja, ljudi neće da mi veruju. Nije to više ista sila. I zaboravljamo da se Velika Britanija na vreme iz toga izvukla. Mi ovde zaboravljamo da to više nije članica Evropske unije. I nekako smo takođe zaboravili razloge zašto se to tako desilo i kako su oni to odjedan put presekli. Da. Tako, oni su na vreme anticipirali sve to zato šta ide su, i kako. Što su special relationship sa Amerikom i znaju šta tako će je biti Evropi i odmah se povukli. I oni su uradili najinteligentnije, cinično i utilitarno kao u celoj istoriji, ali ima ovaj Nigel Farage koji recimo je nedostajao jednoj Italiji i Francuskoj da kaže ljudi pa čim Englezi beže, to znači da je kraj. To znači da pacovi napuštaju brod koji tone. To je ona stara izreka. To je to. Meni samo, izvinite, Mila zanima, pošto je evropski lobi jako značajan za Francusku, od francuske buržoaske revolucije, kako je on sad na izborima se ponašao? Evropski lobi? Ne, jevrejski. A, jevrejski lobi. Jel ono da, francuske buržoaske revolucije je prisutan? Jes, pa dobro, to je zemlja azila. To je zemlja azila gde, ja sam rekla, imate tri Izraela. Imate Izrael jedan, imate Ameriku, imate Francusku. Samo u Francuskoj je najbolja situacija. Jevreji su kao narod najslobodniji u svojoj otačbini Izraelu. Jer tamo mogu da demonstriraju protiv Netanjahu, ima mnogo dobrih ljudi. Protiv Jevreja. koji su protiv loše politike. Oni su se digli ljudi i demonstriraju, a u Americi to ne smiju da rade. Vidite, ono što je vrlo indikativno, ja znam mnoge Jevreje tamo i pošto sam radila u Centru za izbeglice, 92. trećeg su bili ratovi na Balkanu, silom prilika sam ih upoznala i prema meni su bili korektni, ne mogu ništa da kažem, to su uglavnom ta sefardska populacija najvećim delom. Ono što je vrlo zanimljivo, to je da je čuveno ime Serge Klarsfeld, koji je poznat u tom velika žrtva nacizma i tako dalje, to su oni i njegova supruga su Klausa Barbie avijali i tako dalje i proganjali te naciste iz Južne Amerike i to je mislim, ogroman posao urađen. Njegov sin je sada pozvao da se glasa za nacionalno okupljanje. Što znači da je nacionalno okupljanje prvi put postiglo u novijoj istoriji da taj takozvani, ako se to može zvati lobi, jer ni oni nisu ujedinjeni. S jedne strane imate ove liberale proameričke kao Bernard Levy, a imate i ove druge koji su vrlo, kako da kažem, vrlo nacionalni i verni Francuskoj. To uvek treba reći, zato što je ona Francuska je vrlo, vrlo jedna suptilna zemlja. Nemate kao u Americi podelu, znate, na getoizaciju, na crne, bele, ovo. Tu je strašno suptilno. Vi imate dosta Jevreja u francuskoj politici koji su bili izuzetno pozitivni tokom istorije i integrisani. A imate i ove koji su stalno rovarili protiv. Od slučaja Dreyfus to je puklo na videlo. I sad imate prvi put u novijoj istoriji da je taj nacionalni deo, takozvani nacionalno okupljanje koje je započeo otac Marine Le Pen koji je, ja sam to rekla, postavljao prava pitanja, ali davao pogrešne odgovore. To apsolutno kažem, mi smo ga lično znali, nije davao dobre odgovore i završio u nekoj paranoji. Vidite, prvi, njega su naravno taj takozvani lobi, njega nije mogao da očima da vidi. Znate, on je pričao da je, ne znam, holokaust, detalj, istorije. To tamo, kad kažete, vi ste prognani odmah. Ne možete vi reći u Francuskoj holokaust je detalj istorije. Drugo šta vi mislite, ali to je takva zemlja. I on je tu jako loše prolazio. Njegova čerka, Marina, je učinila jako, jako mnogo da to ispravi. Mnogo se ona tu savijala i tolerantna je, čak i više možda nego što treba, ali to je njena strategija. Shvatila je da drugčije ne može da se približi vlasti. I sada prvi put u modernoj istoriji čuveno ime Klarsfeld poziva da se glasa za njih. A to je u Francuskoj. Već su se neki digli odmah protiv, da je to katastrofa, kako mogu mučenici Drugog svjetskog rata, holokaust žrtve. Međutim, on je rekao, ljudi, pa ovi nisu ni po čemu ekstremni. Zašto je sad to meni bitno da kažem? Zato što u Srbiji, na stranu sad šta misli populacija poreklom, oni su svi Francuzi, oni su samo poreklom jevrejskog. To se tamo vrlo razlikuje, jer u Francuskoj nemate manjine kao što mi imamo. Da, svi su Francuzi. Svi su, to je politički pojam nacije, oni imaju neki svoj, imaju svoje, ne znam, organizacije i tako dalje, a oni su svi Francuzi. E sad, zašto je to bitno? Meni je to bitno zbog Srbije, da kažem, zato što se u Srbiji stalno insistira na tome da je nacionalno okupljanje ekstremna desnica.
Znate, to ekstra, ultra, to inače ništa ne znači. Ja sam sve vrijeme pričala, iako sam ja bliža levici po mojim nekim idealima životnim, da oni nemaju ništa ekstremno. I da treba prestati sa tom pričom. E sada prvi put imate da jedan čovjek izuzetno značajan u jevrejskoj zajednici te zemlje, a oni su jako snažni, kaže, ne, faktički kaže, ovdje nema ništa ekstremno, glasajmo za njih. I to je jedan događaj. U takvoj zemlji je to događaj. Davore, koliko će se događaj u Francuskoj preliti na Srbiju i na ceo ovaj naš region, odnosno na srpske zemlje? Da li može da se prelije? Nekad se prelivalo u revolucijama, ali to su bila neka druga... I to ne sa velikim zakašnjenjem, bilo je to prilično ubrzano. Ubrzano. Pa. Sad me zanima koliko može... Pitam i zato što je Vučić kada je izgubio Angelu Merkel, on je pronašao Macrona. Tako, pa me sa Merkel na Macrona. To je od edipalnog do homofilnog. E, da, to je blisko srpsko. Ali imate... Zvučac je za dijagnoze, nemam ja pošta. Marina je ubila oca, znači tu imamo Edipa, a ovaj opet se oženio majkom, opet imamo Edipa. Osim te analogije psihološke, psihijatrijske, ne znam. Možemo da učimo na nekim stvarima. Prvo da vidimo šta je tome sve prethodilo. Već je to Mila pominjala. Znači imali smo one žute prsluke, imali smo poljoprivrednike, imali smo ove neke nazovi navijače, uslovno rečeno. Kod nas bi trebalo da radimo na tome. Znači, ovi poslednji izbori su pokazali, evo sad i ovo malo što je bilo u Loznici oko Rio Tinta, su pokazali da pobeđuje lokal. I da treba svu pažnju usredsrediti na to. Znači, recimo, dajte da pozovemo da vidimo sve naše poljoprivrednike koji su do sada u više navrata pokušavali da se organizuju i da nešto naprave, pa nisu uspeli na kraju krajeva. Sećamo se da ih je, recimo, jedan od tih protesta je bio ugušen tako što je onaj iz doma zdravlja, vozač hitne pomoći, ali SNS-ovac došao onom čoveku na kapiju, blokirao da ne može da izađe, policija gledala i baš ih... Znači, trebamo prvo da te heroje Srbije, znači proizvodnja hrane, je herojski poduhvat postalo u Srbiji. Onomad su im uništavali sve živo, svinje, fond, redom su čistili, pa su krenuli na perad. Pa sad čujem da se u ove velike kombinate koji su faktički pod naprednjačkim patronatom uvozi to neko meso zamrznuto ovako, onako iz Argentine, iz Brazila, da to ide u ove njegove parizere. Znači, mi moramo osnovni resurs životni koji imamo, a to je hrana, pa posle toga voda, mi moramo te ljude da probudimo i da ih koptiramo i da ih organizujemo i ugrupimo, da se tako nazove. Znači, trebamo da im damo podršku. Pa onda posle toga trebamo da idemo dalje na teren, da vidimo gde su svi ovi na lokalu se formirali, kako su se formirali i da ih polako na neki način okupljamo. To uopšte ne treba da bude neka čvrsta organizacija pod nekom kapom, krunom i imenom. Ne. Jer čim krene do toga, odmah će tu krenuti podmetačine, zavaravanja, mućke, ovo, ne. Nego i ostani ti što jesi, autohton, niko ti to ne dira, ne uzira, daj samo da se povežemo po jednom principu, da imamo isti cilj, da imamo istu ideju, da imamo faktički istu talasnu dužinu na kojoj radimo, razgovaramo i raditi dalje svoj posao, ovi nek rade svoj, u datom trenutku, kad dođe jednog dana do tog glasanja kao što je ovde došlo, i da se onda okupimo i da vidimo šta možemo da uradimo, kako da se krećemo u okviru ustavnih i zakonskih parametara, zato što do sada se sve kretalo van ustavnih i zakonskih parametara. Da vidimo šta ćemo sa tim Kosovom i Metohijom, kako da legalizujemo izdaju. Kako sam ja sad glupost izgovorio, evo sam se da, zaista, on je izdao to, a mi sad moramo da nađemo neki način da to legalizujemo na način da uklopimo u okvire zakona i ustava da kad ljudi izađu na izbore, koji se nikada neće u skorijoj budućnosti održati na Kosovo i Metohiji, da barem ovo ovde nekako legalizujemo. Jer do sad je sve nelegalno i nelegitimno.
Najlakši način za to bi bio da proglasimo okupaciju. Okupaciju dela teritorije i onda bi već mogli malo drugačije da dišemo i da rasporedimo snage i resurse ovde za borbu da se uspostavi kasnije ustavni poredak vladavina prava. Znači, to okupljanje na lokalu i osnaživanje lokala i onda povezivanje, uključujući ove, ja ih zovem ugrubo, sindikate. Mislim, to su udruženja poljoprivrednika, udruženja medicinara, da, udruženja prosvetara, da, udruženja, pa možda ima i tih nekih poštenih policajaca ili u pravosuđu, je li tako? Znači, da vidimo da napravimo neku koheziju i da probamo na taj način da se pripremimo. Ova situacija u Srbiji, bez obzira na to što svi pucaju na 2027. da će dotle biti, da nema ničega, ne, bit će nekih izbora, ja ne bit će dešavanja, jer je nemoguće izdržati ovaj stepen uništenja koji oni sprovode svakog dana. Ne samo to, nego će se u svetu desiti nešto što će naterati... Preliće se, upravo. Evo sad, upravo ta Francuska. Znači, pa kad ti vidiš ovi naši poljoprivrednici, kad vide kako su se udruživali, ne samo francuski, nego i okolni, holandski, čini mi se, i Belgi, svi su zajedno došli, nema granica, jel, pa su se oni udružili, pa da viš kad su napravili silu. Pa to je da. To je jedini tip, jer kad se narod... Upravo to je suština. Očekivati da će, ne znam, partija neka kobajagi leva ovde da uđe u porodicu kobajagi levih negde, od tog nema ništa. Da će kobajagi desna ovde da uđe u porodicu kobajagi desna, isto nema ništa. Jer to nema, to su totalni promašaj, ta takozvane families. Jer mi ovde imamo ovu malu prikolicu koja se, na primer, ajde to dajem samo kao primer, koja se slikala u Bundestagu sa čovekom ne damo Kosovo. Sad je ušla u vlast koja je dala Kosovo. Prema tome, naši Srbi već to tamo pišu. Znači, to nikakve veze nema. Oni uopšte nisu to zašto se ovi u Nemačkoj bore. Onda imamo, recimo, neku levicu ovde koja može da bude, evo, recimo, imamo taj neki ekološki pokret koji može biti dobar. On nema nikakve veze sa onim ekološkim pokretom u svetu koga Amerikanci plaćaju da zapravo radi obrnuto. A ja sam, znači, šta je u stvari to pravo povezivanje? Ne preko nominalnih partija, nego preko samo sadržaja i programa, a sadržaj i programi su niža ravan, recimo, pravnici sa udruženjima pravnika, farmaceuti sa udruženjima farmaceuta, lekari sa udruženjima lekara, sudije sa udruženjima sudija, koji su nezavisni u Francuskoj, a ne sa Makronijom, nego sa udruženjima sudija. I tu se onda stvarni narodi povezuju. Drugčije ne može, jer povezivanje vlasti je uvek lažno. Još nešto bih rekla, apropo ovo što si ti pričao. Ja sam već poslala pismo. Što god da bude, to je prosto simbolika. Ako dobiju ove neke druge snage, koje god da budu, leve, desne, nije važno, neće dobiti leve jer ne mogu da imaju većinu, ali koje god da dobiju, koje nisu u Makroniji, ja sam već poslala pismo da tražim, to je čista simbolika, ali neka ostane simbolika za sada, politika je ipak otvoreno polje, da tražim da, kao Srpkinja, da mi tražimo da se ta nova vlast poništi francusko-nemački ugovor, ili da već na zahteve naroda, većinskog srpskog naroda, ili da jednostavno razmotri to kao jedan politički čin. Mi znamo, ti odlazio na Kosovo, ja isto, mi imamo vrlo jasne predstave o Kosovo i Metohiji, i Davor i ja, i znamo dobro situaciju, ne pričamo iz fotelja beogradskih, znamo tamo teren. Mi znamo da je sad vrlo teško, da faktički Albanci drže, da je sve, nije on izdao, nego je prodao sve to. Ali, kao što smo uvek govorili, politika je sloboda i nikad se, imate onu francusku poslovicu, biti pesimista u politici je glupost, uvek može da dođe do raskida, do diskontinuiteta, u pravu ne može, ali u politici može. I sam čin da mi tražimo od neke vlasti, kakva god da je, da nije Makronija, da mi tražimo da se taj ugovor poništi, već to može neke da podstakne na razmišljanje jednog budućeg sveta koji se svakako pravi. Sad meni nešto, dobro, nije jasno, u stvari, ne znam, nemam odgovor na to pitanje. Naime,
Evo sad su u Loznici pre neki dan seljaci tamo dali prvi put ultimatum, da je neko na političkoj sceni dao ultimatum, ne ulazeći da li je dobar ultimatum ili ne, ali Vučiću dati ultimatum u smislu ili prihvati ili idemo u sukob. Nije više ono, aj mi nudimo pregovor, nudimo zahteve, pa ti razmatre i tako dalje, pa ćemo ići u dalje pregovore. Zašto? To me podsjeća na onu situaciju 7. jula 2020. Tada je narod isto imao ultimatum, nećemo zatvaranje, pa se završilo sa velikim neredima, ali ipak nije bilo zatvaranje. Ali šta je tada? U tom trenutku Vučić je imao podršku celokupnog zapada zbog Kosova, zbog COVID i sve ostalo, imao je Angelu Merkel, ne znam da li još što jeste i Macron je tada bio. Da, to moj prijatelj. Sve ostalo. I imao je na koga da se osloni osim Orbana. Sada, ako u avgustu ili u septembru izbiju, naprimjer, neredi u Srbiji, u tom smislu slični kao 7. jula, zbog tog ultimata. Na koga onda može sad Vučić da se oslanja na zapadu? E, to me zanima, na koga on može da se oslanja, s kim, koga može da pozove, a zašto pitam? Imaćemo i izbore u Americi. Sad, a imamo sad zanimljivu stvar u Americi, da se Biden, da ima sad najveću opoziciju u svojoj stranci, demokratskoj stranci. Najzad su videli da je izlapeo. A izlapeo, i sad Bidena najviše, ja sam bio fraperen, sinu sam čitao te globalističke demokratske sajtove, pa oni više sad napadaju Bidena nego što republikanci su svesni da nemaju šta da traže, što jedan od njihovih analitičara kaže sve debate se dobijaju, ali se gube. Politici. Ovako stvari stoje. Ja sam tu malo pesimista. Zašto? Ajde da krenem baš od tog poslednjeg, od Amerike. Što se Amerike tiče i njenog pogleda na Srbiju, da li je tamo na vlasti Žika, Pera ili Mika, to je sasvim sve jedno. Da li su republikanci ili demokrate, to nama ne čini nikakvu razliku. Dakle, s te tačke gledišta, oni će i dalje pružati njemu podršku. To sam prilično uveren. Što se tiče Rusije, tu sad dolazimo do klizavog terena. Šta se u međuvremenu desilo? Pričam ja sa nekim ovim mojim Rusima tu i kažu oni meni, tu se dešava, kaže, jedna vrlo čudna pojava koju vi izgleda niste registrovali, a zove se Vulin. Pa dobro, reko, kako, ajde malo mi to pojasnite. Pa kaže, ali vidiš šta se desilo? Vulin je tu imenovan za kao nešto, neku vezu između Srbije i Rusije, uživa rusko poverenje na neki način i istovremeno sad mi imamo odjedanput dobijamo ogromnu količinu podataka o vašem naoružanju koje okolo naokolo, ali šaljete Ukrajini, odnosno ne šaljete nego prodajete. I ne samo što prodajete u Ukrajini, nego i Ukrajini dajete lovu na poklon. To je skoro bilo u štampi, javni je podatak da je on tamo kad je bio u poseti, valjda 30 nešto miliona eura dao im na poklon za kao neki razvoj, obnovu i tako dalje. I kaže, gledaj sad ovako. Znači, mi imamo tu prvi put situaciju da je neko iz Rusije na višem nivou rekao, mi ćemo morati malo da razgovaramo o ovim stvarima sa Srbijom. Ali je to deo redovnih razgovora, redovnog mišlja, znači onaj uvijeno u diplomatsku oblandu, nećemo se mi svađati, nećemo zvati na odgovornost, ali sada su po prvi put javno izgovorili da su registrovali, da su prepoznali problem i da će taj problem podići na nivo, ajde da vidimo šta vi to malo ovde radite. Ja mislim da su oni to odavno registrovali, ali jednostavno mi nismo na onoj top listi među najvažnijima u ovom trenutku nismo, Ruske da. Federacije. Oni mi smo imaju... u okruženju, mi smo njima jeste. Problem, oni sad nama ne mogu ništa. Ali pazi šta su oni faktički hint namignuli. Oni su namignuli u pravcu, evo mi imamo nekog čoveka kome više verujemo nego njemu. Taj Vulin sada izgleda, uživa mnogo veće rusko poverenje i neću da kažem da ga možda spremaju za naslednika, ali u svakom slučaju računaju na njega kao veoma bitnog igrača ovde. Što ovome malkice počinje da ljuljuška stolicu, jer Vulin zna mnogo toga. Bio je on i direktor vojske, i direktor BIA, i direktor socijale, ministarstva za rad, šta beše. Znači, ima on podataka, ima i verovatno nekih svojih
da kažem, ovaj, ljudi nekih tamo spavača koji su i tako dalje. Što se tiče ovih drugih, ni ovi drugi vladari iz Senke ili ovi iz Davosa, koji ga direktno podržavaju i pujdaju ga, oni sada isto imaju neke probleme. Evo vidim da je ovaj Švab pre neki dan od ne znam koga, zaboravio sam, dobio neku prijavu, traži se neka istraga zbog seksizma, zbog ne znam čega. Malo ga bockaju. To je nedodirljiv bio. Iznad kukavičeg gnezda, taj Davos. To su starci, da se ljudi ne ljute. Izvinjam se, svetska vlada. Oni napisali ono, ko vas proglasio za svetsku vladu? Svi ćemo biti stari i uopšte ne želim da o tome, da nekog povredim, ali ovo su starci koji žele da postanu besmrtni, milijarderi, starci milijarderi, to je ti silikonski milijarderi u koje spada ovaj gospodin pomenuti i ta grupa, oni su mentalno poremećeni. Oni su apsolutno mentalno poremećeni. E sad, došli su do velikog novca. U tome je problem. Međutim, sad to više neće tako moći da se raspodeljuje, pošto cela Evropa, upravo su oni deo te imperialne, federalne Evrope koja se sada drobi negde. Prema tome, veliko je pitanje šta će te multinacionalne kompanije koje oni drže da rade. Pitanje je šta će biti sa dolarom, znate, da li će dolar da se slomi ili neće da se slomi, da li će se eurozona raspasti ili se neće raspasti. Za BRICS 59 zemalja su kandidati, 59 zemalja. Ta strana tega raste, preteže polako preteže. Onda imate, kako se zove, tu svetsku trgovinu zlatom. Sad se postavlja pitanje koliko Amerika zaista ima zlatnih rezervi. Da li držaju u komfortu? Imaju puno, samo su završili u privatnim džepovima. Jer federalne rezerve su, tako reći, ispražnjene. Da, to je... Ne, evo sad i Putin je predložio da se sori svetska berza žitarica koju će da kontrolišu zemlje BRICS-a. Pa to je ogromna stvar. Da se vratimo... Žito je prvo zlato. Da, koja je njegova spoljnopolitička podrška koju Vučić može da dobije najjaču ako mu se desi ovde novi 7. jul? Ne znam da li ovde ima snage za taj novi 7. jul, da se vratimo na taj 14. Niko ne, ali niko nije, izvinite Davora, ja se sećam da je baš pala energija posle 20. juna kad je mnogo pozvao ljude pa nije ništa bilo. I da je baš bila neka depresija i tada da mi je neko rekao 7. jula ujutru da će biti neredi 7. jula uveče, ja ne bi verovao. Ako dopustite, samo da kažem, to je trenutak koji ne može da se programira. Da. To je to... ono, jer tog 7. jula čuvenog, herojskog za naš srpski narod, 22. je li tako? U 2020. Jeste, da. Niko narod nije pozvao da izađe. A zato tako je, spontano je bilo. Spontano su se. E to će se desiti u okolju linije Jadra. Kada dođu, oni će ljudi, tu više nije bitno ko od političara tamo ide, ljudi će izaći i staće i reći će preko mene nećete bager. A zato pitam i onda u tom trenutku na koga Vučić onda može da računa kao da li na može policiju. Ne, a mene zanima spravo. Da li može na Izrael? Pitam zato što je izraelska agencija. Ne, oni tamo se bave drugim stvarima. Ne. Trenutno vri. U celom svetu, znači, i svi će gledati nema... sve više svoja posla. To je meni jako on bitno. Nije ni do sad imao. Ne, on ali... je samo bio, on je do sad nije imao nikakvu, nije on ničiji igrač. Nije on igrač ni Kominterne, što je bio recimo Broz, pa posle, ne znam, Amerike. On je jako mala figura u svetu. On nama, ljudima, ne nama, nego ljudima u Srbiji, predstavlja se kao bitan. On ničiji nije igrač, on u stvari nema ničiju pravu zaleđenu. Ako je reč o Kinezima, njih dobro poznajemo. U Kinezi su lukavi, to imate kod suncu, a oni će ljubiti vas, grliti, to nema nikakve veze, sutra vas okrenu. Što se tiče... Lako će oni naći drugog gospodara. U Amerikanci su mu najveći zaštitnici. Pa ovo je veliki igrač sreće. On je imao neverovatnu količinu srećnih okolnosti, nekakav tajming koji mu je išao u prilog i koji on iskoristio slučajno, a onda prenaduvao preko medija. I to je od toga napravio čitavu nauku, genijalnosti. Amerikance zanima ta baza dole i oni imaju Balkan kao njihovo, jel, to je. Ali pitanje je da će ih to više zanimati sada, jer oni su isto u velikoj krizi. Oni imaju, koliko imaju stotina baza po svetu. Jedino Francuska nema ni jednu američku bazu, to je degolistička politika. Italija je cela baza. Da, jedno 200, Nemačka. Nemačka, Italija je 200 američke baze. Rumunija, oni Bugarska, nemaju, Kosovo. Amerika nema... No,
novca, a sad opet ne govorim kao neko ko je analitičar, ali ja isto Ameriku poznajem, jer sam tamo, evo i sad sam išla da predajem. Vidite, oni nemaju novca više u ovoj novonastaloj situaciji sa dolarom da održavaju te baze po svetu. Veliko je pitanje šta će sa Bondstilom da rade i Krivolak i sve ovo što po Bosni, jel tako? Tako da, ako im to ne bude trebalo, neće im nekakav Vučić biti potreban. On je zanemarljiv u svetskim... On je potrošni materijal. Vidi, potrošili su oni sve njihove lidere tamo kad je došlo vreme, samo ih smaknu, razumiješ? Zašto vas pitam? Mi smo najveće, ne samo spoljno političke uspehe, nego državotvorne uspehe postizali kad su velike sile toliko bile zaokupljene sobom da su nas zaboravljali. Tako je. E sad me zanima, da li može dolazi opet taj trenutak koji trebamo, da će velike sile toliko biti zaokupljene sobom, da ovaj put ćemo mi sami biti ti da rešavamo. Pa drugog načina nema. Ali tu je onda Rio Tinto, a koja je onda Rio Tinto? Gde je Rio Tinto, gledajte sad ovako. To je multinacionalna. Da, ja, to su profiteri, oni gledaju samo profit. Oni nisu... A jel su oni sposobni da zaštite Vučića? Ma oni, ne, njih to ne interesuje. Njih interesuje da znam da profit zaštite. Da. Oni će sačekati rasplet situacije da vide ko će biti sledeći, onda će prići tom sledećem i pokušati da se sa njim utale, da se dogovore. To je direktno upliv kapitala, pitanje novca, to nema nikakve jače političke zaleđine. Tako je. Sam htjela da kažem, sve će potresati mini ratovi građanskog tipa svuda i moguće da više nećemo biti nikome zanimljivi. Jedina opasnost je sledeća, da su ipak, neću reći Amerikanci, nego ta njihova prokleta politika, je izgubila Ukrajinu kao teritoriju eksperimenata. I moguće da neki, jer kao što znate, svet su vodile naftne kompanije, o tome je pisao knjigu Krv nafte, veliki francuski general Galois, koji je bio i naš dobar i prijatelj, više nije živ, da je danas živ, on bi napisao, on je govorio... Put budućih ratova je put energenata, a danas da piše da je živ, rekao bi put budućih ratova je put farmakomafije. Da. Jedino farmakomafija može još da drži Vučića. Zašto to kažem? Jer farmakomafija je izgubila Ukrajinu i oni se sad prebacuju kod nas, to je cela ta priča, jer danas su farmakomafija je zamenila naftne kompanije, oni drže političare, faktički. I ono što bi jedino mogli oni da rade, to je da kažu sad Ukrajinu više nemamo, jer Ukrajinu je, deo je uzela Rusija, ovo ide kao jadno parče, ta zemlja i nestaje. A šta će se desiti? Prebacuju se na siromašne druge zemlje u koje mi nažalost spadamo i evo moguće da potpišu neke ugovore da sve te eksperimente rade u Srbiji. Batut već ima to. Upravo to govorim. Udeli su batut. E to je jedina strana koja još njega može da drži. Ne drži ga ni Amerika, ni Rusija, ni ne znam šta, nego farmakomafija. Nemaju vremena sad za njega, imaju oni preča posla. Što se tiče ovog ultimatuma, s time smo počeli da ne zaboravimo, meni to bilo malo čudno, ono nešto kao 40 dana, Bože me oprosti u našem narodu, 40 dana. A učinilo mi se, baš sam razgovarao dosta i sa Brankom, sa Dragašem, pošto je on bio tamo taj dan. Sutra će biti gost. Da, taj dan, sećaš se, mi smo bili ovde zajedno, podelila se moba, on je otišao tamo. I posle sam ga pitao za utiske i tako, on kaže, bila je velika energija. Ja rekao, i da, nisu dali Savi da govore, jel tako bilo, i nisu dali, Nestora su isprašili onako žešće. Sad neki kažu da je to bila nameštaljka za kamere. Ono što sam ja čuo, jedan deo su to bili ljudi koji su bliski Savi, a drugi deo lokalni. Da. Ali koliko istina ne znam, ja samo prenosim, ajde, neka mu se... Na onom video isečku se vidi tamo i ko i šta i kako, ali u svakom slučaju oni nisu dobili priliku da govore. Ratko Ristić je dobio. Ratko Ristić je dobio i tu sad vidim da se prelama javno mnjenje oko toga za i protiv. To je borba lokala, ne bi trebalo nijedan političar. Dobro, oni iz tog kraja, oni su ono upokreno. Znači, ali mi se čini, stekao sam utisak na kraju kad sam sve pregledao, uzevši u obzir 40 dana, a očekivao sam da će reći, ajmo sad svi za Beograd i od ujutru smo ispred predsedništva. Ja sam to lično očekivao. Poput onog 7. jula, ono, spontano, ajmo, idemo. Međutim, mislim da to liči da je ipak uspeo on posle šetnja,
da je to uspeo da ugasi na neki način, da je to uspeo da amortizuje za 40 dana tog ultimatuma, da li ćemo se setiti godišnji odmori, padaće kiše, ko zna koliko će još afera dotle. A to je stvar, to je administrativno-pravna priča. Mm-hmm. Ali ono što je jedino bitno, to je da kad počne invazija na te ljude, na njihove kuće, na zemlju, da će ljudi izaći i reći preko mene gazite, nećete, telima će braniti. To ćemo videti to da li će jedina... tako biti. To je jedini način. Ja se potpuno slažem sa Milom. Nema drugog. Ali ne znam da li će on, pre svega mi više nema čime da se odupremo. A ovo što ste... Razoružena nacija potpuno. Potpuno onda drugo, razoružena, da. Ne samo što je razoružena, nego ti sad imaš situaciju da on ako te vidi sa motkom u ruci već možeš krivično da odgovaraš. Da, sad više i penkalo postaje u njihov, znaš, oni će, sad oni dovode... Sad je naružao institucijem, ko zna možda ovo, drugo, sa izraelskim napadom može... Zakon o privatnom obezbeđenju je i privatno obezbeđenje do sada igralo veoma negativnu ulogu u slučaju Rio Tinta na terenu. Jer je Rio Tinto slao privatna obezbeđenja da tamo zavode teror, a privatna obezbeđenja su dobila ovlašenja malte ne kao policija, pa još i jača. I ti sad, on neće da šalje policiju da izazove narodni bes, ja to ne očekujem. Nego će joj pošalje privatno obezbeđenje i ne znam, kažem... Ja sam mišljenja da na pitanje ko još može da drži tog čoveka, mm-hmm, štetnog i destruktivnog po Srbiji i pre svega mentalno bolesnog, apsolutno nezdrave ličnosti, nezrele i nezdrave, samo farmakomafija i BlackRock. BlackRock je faktički, meni je uvijek bilo smešno kada ovde u Srbiji počnu da pričaju o Macronovoj diplomatiji. Ne postoji diplomatija. Macron nije imao diplomatiju, je vodio BlackRock, da ne kažem Blackwater, ali BlackRock je ono što oni kažu, to je ovaj sprovodio, to je bila diplomatija. Oni su još moćni, ali to su te u stvari finansijske, mafijaške grupacije, jedino njima on može da bude potreban i ovim nekakvim... da kažem kartelima, to je sad zona sumraka. Jest, to je sad zona kriminala i ta zona kriminala možda ga drži jer je on u njoj. Ali inače državnici ili neke ispostave političke po svetu ne. Centrale ne, on nije nikome zanio, on je pre svega nije ta figura. Ja sam upravo... On nema tu težinu, izvini Mila, pa videli smo u toj samoj Francuskoj u kom redu je sedeo kad je bila proslava Prvog svetskog rata. Da postavili ga tamo, a Tačija stavili. I sad, kad ga uporedite, uradio je isto što sad je izgubio i tog, nazovi Macrona, koji je tobože bio prijatelj. Isto je tamo radio, Macron je isto tako farmakomafiju uveo. Pa je onda, kontrolu medija, pa je uništio male i srednje u COVID inženjeringu. To je sve isto što je ovaj ovde radio. I to je jedino što je, ono što mene vrlo ovako... kako bih rekla, uvek zapanji, to je ta sličnost u nepoštovanju. Sada vidimo, Francuska prvi put ima čoveka koji je više i nije predsednik, koga niko ne poštuje. To nije bilo u toj zemlji. Posle Mitterranda nema više velikih državnika, ali Širaka su poštovali, koliko toliko. Pa i oni drugi su bili negde. Macron je jedna čudna pojava koju više niko ne poštuje. Zašto to govorim, vidjet ćete. On ode na nekakav meeting, skup, priđe mu čovek, jer tamo ne možete da, kao ovde, da udaljite ljude, nego imaju prava da priđu predsjedniku i opali mu šamar, recimo. Jedan ga lupi, drugi ga lupi. Gde ljudi ide, on više nigde ne ide, jer ga ljudi tuku, fizički ga tuku, a onda tog čoveka uhapse, pa ga puste za 2 dana, jel? I sad kad pogledate, tu je neka sličnost. Recimo, ovaj koji je sad na čelu nesrećne Srbije, on ima, to je otprilike slična situacija. To je jedan čovek koga niko u stvari ne... Eto, imate svoje... Pa on kad bi bez 50 telohranitelja se negde pojavio... On ima neke svoje... Pitanje kako bi prošao na ulici. Ima neke svoje ulizice, ali kad pogledate ko njega poštuje, uporedite ga recimo sa jednim... Ajde, ne morate da volite, možete biti i protiv, ali uporedite ga sa jednim Koštunicom.
Da. Pa neuporedivo. To ne. Je prosto osam pa oktava. Pa čak i Borac Tadić može slobodno da se šeti. Ne, ne. Pa čak. Prosto imate, ali tu su veoma sličnost postoji. Kao što ovog svi udaraju, lupaju i smatraju ga, kako da kažem, smatraju ga, ajde moram tu ružnu reč, kao da je neki dripac. Znate, Macron prolazi kao dripac, a ne kao državnik. Pa isto to imamo u Srbiji. Pa kad jer, se odvraća tamo u Ujedinjenim nacijama, pa, oduzimaju mu reč. Oduzimaju reč. Kažu mu nemoj da lažeš. Nemoj da lažeš. Pa to su, on se obalavi tamo zastavu, oni ga gledaju, krste se levom i desnom. A pogledaj sad ove novinare koji ispred predsjedništva prave buku. Ovog, Žunić. Da, i ovog što je bio u medijima, kako se zove ovaj Erić. Ja sam čula šta viče, Erić viče otprilike Barabo, izdao si Barabo. Pa zamislite sada to što on viče, to je sve tačno, jel? Vili to bar zna, on je bio član. Ali hoću da kažem, zamislite sada jednu Koštunicu na tom mestu, kome je narod svašta zamerao, ja sam puno toga zamerala. A ne bi nam palo na pamet da ga oslovljavamo na taj način, jer je on bio gospodin, mislim, drug, gospodin, brat, što god hoćete. Ne, prosto to je... Bio je državnik na neki način, ovaj nema, ovaj ima... Ovo je kao dripac. Ovo je jedno navijačko ponašanje. Navijačko ponašanje jednog... Stav jedan navijački. Strukturacija nedozrela ga do recenta. Dali šlagor za, ajde, pre kraju emisije za jedno pitanje. Narod ne poštuje. I treba mi odgovor jedno i drugo. Ajde, neka Davor krene kao iskusan čovjek, a vi kao isto i kao psiholog. Još iskusniji. Vučiću su često vikali razne stvari, od, ne znam, Šiptar, neću da ulazim u sve, vređali ga sve, ali prvi put, makar kako ja pratim, da su mu dominantom vikali Vučić lopovo. Šta vam to govori? Da je lopove postalo dominantno? Pa, najzad je došlo, jo, Bože me oprosti, ja ne smijem da izgovorim ovde ovaj taj narodni izraz kad ti dođe iz pozadine u glavu. Došlo narodu iz pozadine u glavu. Znači, narod je svesen da je opljačkan. Pa, mislim, ono, to je toliko postalo smešno, transparentno, da je, znači, ne možeš više da izdržiš, to je toliko jasno, toliko glasno da moraš da izbaciš to. Da li onda to znači da mržnje prema Vučića, ako je ima, više nije racionalno, nego racionalno? Pa nije to mržnja, to je prezir. Mržnja je prezir, ajde. Znate, mržnja je... Mržnja i prezir su velika razlika, evo doktor kad će reći. Objasniti to. I da li smo sad iz iracionalne sfere koji, ajde, neprijateljstvo imate protiv Vučića, ušli u racionalnu sferu? Kako da ne bi? Kad je frontalni korteks uključen i kad je iz te pozadine došlo do centrale, centralnog sistema, onda je svakako racionalno. Mržnja je paganska motivacija natopljena afektima, osvetom, nesrećnom i tako dalje. Prezir je nešto gde ste vi napravili, podvukli crtu. Tako je. Znate, to je čovek nedostojan položaj na kome se nalazi, ako je to uopšte položaj. To je u stvari rupa gde će on propadati. I on će imati sigurno užasnu sudbinu, ali mislim ne treba žaliti, jer je on ima jednu tešku, ja sam to rekla, morala sam to da kažem ponovo. Ja sam videla njegovo ponašanje i izraze dok je govorio o srpskom narodu u lockdownu, u zatvaranju, u penzionerima koji nisu mogli da izađu na sunce, na D vitamin, da kupe hranu. On je sa jednom... To je patologija, on uživa u tuđoj muci. On je, da, on ima jednu vrlo snažnu sadističku psihopatsku crtu, o tome na kraju krajeva čak i psihološki i psihijatrijski neuk, ali pravno, briljantan profesor Kosta Čavoški takođe priča, upravo ove reči govori, a on nije iz mog zanata, ali on je to rekao. I vidite, tako neko ko je toliko ponižavao ovaj narod, toliko je, recimo kad su otimali decu, njemu su ljudi pisali pisma moleći da spase, nikada nije reagovao. Nikada to nije. Znate, vi se pitate da li uopšte ljudsko biće, jer... U Šumicama, izvini, u Šumicama na onom skupu u svom partijskom nedavno, dođe ispred njih svih i kaže im, vi ste bre svi niko i ništa bez mene i mog imena. Zamisliti i oni svi ćute i gledaju, pa ja ne, stvarno su niko i ništa kad da, posle toga oću, ne zaslužuju bolje. Ali to je to simbiotičko ludilo i taj sadomazohistički odnos sa narodom, on se u stvari sveti za neko je njega pre toga maltretirao, pa sad on to prebacuje na čitavu naciju. To čak ni Adolf nije radio u Nemačkoj, jer Adolf je poštovao nemački narod, on je bio strašan za druge nacije koje je proglasio za under i niže, ali nemačkom narodu to nije
radio ovaj, to radi našem srpskom, uživa u tome, da, to je karakteristično za psihopate. Mm. I onda se stvarno pitate kako je takav, dobro, znamo kako je tu došao, jel? Ali on ne može da prođe dobro, on nema nikakvu empatiju prema siromašnim ljudima, prema, i ne, još jednu bih stvar rekla, imate to kod Boesija u 16. veku, jednog francuskog autora, koji je govorio, osim tirana, jer ovo nije diktator, ovo je tiranstvo. Tiranstvo je kad vam neko kaže, vi se plašite, baš moram... Kad kaže, baš me briga. I moram nešto gore od Sajma, gde su streljani ljudi. Tako, to je tiransko ponašanje i življavanje. Ili kad u sred dnevnika ovaj, pušta slike odsečenih glava, mislim, to nije normalan uopšte čovek. Čevapčići. Ali, ovaj, ja sam dala dijagnozu bez ikakvog straha. Moja community ćuti, ja sam u svojoj knjizi dala za istoriju. Sa poštovanjem institucije predsjednika države. Fantastična knjiga, poštovani gledalci. Hvala ti. Ali htjela sam da kažem, on ne može dobro da... I još nešto. Da, Boes je, tu smo stali. Samo još to da završim. Kaže, ne samo tiranin je kriv, nego svi oni koji ga podržavaju su problematični. Dobro, oni mogu biti moralni mazohisti i tako dalje, u redu, ali on je, Boes je rekao nešto drugo. Boes je rekao, oni su nekada krivlji od tiranina. E sad bi ja to da kažem. Za sve te koji su ušli u ovu vladu i za te koji su mahali srpskim zastavama i držali tri prsta i kezili se tamo i uvijali i zavijali, a sad pevaju na Pinku sa mikrofonom, jer im je valjda to plafon životnog ostvarenja da uzmu mikrofon da, i da pešačkim prelazima grade decu. Da vome. Ti ljudi zaslužuju istu sudbinu kao i on. Ja, znate, jer mi se zakačimo kao narod za jednu ličnost, pa sad njega zakopaju u jamu i on će imati, nažalost, tešku sudbinu. U stvari, na sreću po srpski narod, ali ne radujem se ničoj drami, a to se ne može završiti dobro kad je takva struktura ličnosti. Ali svi ovi koji su glumili rodoljube, patriote i tako dalje, a koji su sad ušli u tu vladu znajući da su ušli u faktički... U očinje gnezdo. U nacističku vladu, brate, u kojoj život čoveka ne vredi ništa. Ako ovde postoji nešto ekstremno i desno, mislim ne desno, nego ekstremno, to je upravo u Beogradu. To su ljudi gde ništa ne vredi život čoveka. Sudovi sude 15 godina, izvršitelji iznose sve... decu otimaju siromašnima, poreze dižu dalje. Ljude ubijaju u istražnim to zatvorima. To da ne pričamo da se da bome, teraju ih da priznaju. U samim zatvorima ubijaju, siluju i tako dalje. Svi ti koji su sada, sve te razne male karijeristkinje i karijeristi koji su sada ušli u ovu vladu, zaslužuju istu sudbinu. To hoću da kažem, da ne bude da se mi... naša investicija bude samo na jednu ličnost. Jer Mila, Boes... molim te, izvini da pokušam malo da gledaocima to amortizujem. Zaslužuju istu sudbinu da stanu pred sud naroda kada se bude uspostavio i vratio ustavni i pravni poredak u ovoj zemlji. Znači, ovo nisu nikakve pretnje, nisu nikakva proročanstva, nemojte pogrešno da shvatite. Ovo je samo jedan logičan sled, zakonski sled, koji će, nadamo se, biti uspostavljen jednog dana. Ja se opet, pa i Mila, još više nadamo da ćemo mi biti u pokret MOBA, da će biti u poziciji da to uradi. I setit ću se samog početka onog što je Mila rekla, a to je da ovi u Francuskoj vrlo verovatno neće prihvatiti da daju premijera ili da preuzmu vlast, osim u slučaju da imaju apsolutnu, da mogu sami da odlučuju o svemu. Pokret MOBA stoji na istom stanovištu, poštovani gledaoci, i mi se nadamo da ćete nas tako razumeti, podržati, da ćemo se tako povezati i ukrupniti, da jednog dana kada dođe do toga imamo apsolutnu većinu, jer nikog trenutno u Srbiji ne vidimo sa kim bismo mogli da se na neki način udružimo pa da delimo neku vlast i tako dalje. Jer nemamo poverenja ni u koga, pa svi su se do te mere do sada iskompromitovali i izobrukali. Tako da, što se tiče prelivanja, time smo i počeli, prelivanja tog scenarija iz Francuske, ja se nadam da će se preliti i na ovaj način.
da ovaj narod mora da shvati da treba da dobije jednu nekompromitovanu, neiskvarenu, nekontaminiranu, stvarnu opciju koja će se boriti za državu i za narod i da za to mu je potrebno apsolutna većina. Jer apsolutna većina, onda možemo da se izborimo sa zakonima, možemo da se izborimo sa pravosuđem, sa Ustavnim sudom i svim ostalim komponentama koje su potpuno sada kapitulirale, koje su kontaminirane i koje su u sadejstvu, oni čine jednu sinergiju propasti Srbije. Evo, vidite najnovije ovu odluku Ustavnog suda da vrati ovaj zakon o rodnoj ravnopravnosti, šta beše. Pazite, oni se sad bave time, lepo što se time bave, a gde ste vi ljudi bili za Briselski sporazum, za Ohridski sporazum, za Tiransku deklaraciju, za francusko-nemački, za ovo, ono, znači, Ustavni sud. Jesu, da ne kažem, je nenadležan, da, da. Da, sve oni kao nisu obavešteni, malte ne. Od 74. godine sve države se raspadaju zato što se donose ustavi koji se krše, a Ustavni sud ćuti, odnosno sudovi, jer imaju... Ove, da. Ne znam, neke Mikicki, ne znam kako se vezvala, imala sam priliku da su me tražili, njena majka nešto mi pričala, pa zato pominjem. Žena je bila detektovana kao problematična mentalno, njena plata je bila 700.000 tada, jel, možda posle veća, posle se sklonili iz tog Ustavnog suda, samo da ništa ne radi. Eto, tako su oni prolazili. A ovo sam samo još htela da kažem. Meni se čini da neki ljudi u ekološkom pokretu, u ekološkom ne pokretu, u ekološkom ustanku možda vrede i to, o tome će biti prilike da pričamo. Sad bi samo toliko rekla, a ovo što si kazao je jako bitno, jer kao što ne postoji, kohabitacija je tipičan francuski pojam, to je i došlo iz te zemlje. Ko će s kim da kohabitira, da prave vladu zajedno sa ovima, sa pa malo crno, pa malo belo i tako dalje. I to se u tih takvim zemljama gde je stvar nijasi moglo još dešavati. Ali kad zemlja dođe na rub propasti, onda to više ne važi. A ja bih samo nešto da kažem, kao što je nemoguća kohabitacija imperijalnog i nacionalnog projekta. Ne može. Jednostavno ne može. Evropa je ili imperija američkog tipa, ili Evropa ujedinjenih nacionalnih država. Ujedinjena Evropa, nemam ništa pravo, ali nacionalnih država. I to je taj koncept Evropi koji jedini može da preživi. Tako isto to što si ti kazao, nije moguće praviti relativnu većinu sa nemoralnim ljudima i sa dokazanim lopovima. Vezano sa time, time bi završio emisiju, a da spojimo i Francusku i Srbiju, što imaju isti zajedničkog neprijatelja, to je te globalističke koruptivne elite. Da li one mogu da dozvole sebi porast na izborima? Ili jedino... Stoko će se odupirati i boriti. Ili jedino je moguće neki uz neke neredice. Jer ja na to pitanje nemam odgovor. Znači, ali sve više sam ubeđen. Znači, kako je kao da postavite, vratite se u prošlost i postavite pitanje da li su bankari sebi mogli da dozvole krizu 29. godine. Postoje u Americi. Tu je i počela. Postoje neke situacije koje ne možete više da kontrolišete. I sada idemo polako ka tome, naravno će da se odupiru, naravno će da kažnjavaju svaku zemlju, naravno će da povlače kredite kao što su to u Grčkoj uradili, naravno da će Francuska još više da siromaši, da će naravno biti nemiri. Naravno da su zaplenili Rusiji, Bog te pita koliko milijardi. Jeste, ali znate kako, ima jedna lepa poslovica, ne poslovica, nego izreka francuskog pisca La Fontaine, ja uvek volim to da citiram, on kaže, na sudbinu nailazite onim putevima koje izaberite da biste joj utekli. E, to će biti sa njima. Sve ono što budu uradili da spreče, to će ih još više gurati ka toj propasti. Jer svet se mora menjati. On je već počeo da se menja. Tako i je. Jednostavno... Davore, jel imate vi nešto vezano? Pa nemam ništa. Evo, Mila je to rekla ultra precizno i tačno. Ja samo još mogu da kažem da je poslednji čas ovima svima koji su poniženi i kojima je rečeno u lice svi ste vi niko i ništa, da malo sednu pred ogledalo i da razmisle, da se pogledaju, da vide da li u njima ima još uvek nečeg ljudskog, nečeg moralnog i da li je njima toliko taj mister dolar
da se setimo Nušića, ovladao da mogu i sami sebe da pljunu na sami se, na same sebe i da dozvole da ih ovaj toliko pljuje i da ćute i da rade dalje. Ništa, s temi ćemo i da završimo ovu emisiju. Hvala vam još jedan po što ste bili gost naše produkcije. Hvala vama što postojite i što ste na svakom terenu i svuda kad se nešto dešava. Vi ste u stvari mediji koji je jedini sve izvrat. Leteći mediji, to bi ja tako nazvao. Hvala Dejane, mila, moje veliko poštovanje. Dragi gledaci, ovo je bila još jedna emisija produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama su bili profesor dr. Mila Aleković i profesor Davor Kaležić za Narod za Srbiju ove godine u Prizrenu i na celom Kosovu i Metohiji. Pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našem kanalu. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.